Dobri ljudi, evo nas ponovo u Stefan Games. Sada sam tačno izgovorio. Kao što rekao, dobrodošli ponovo u Stefan Games. Mi nastavljamo dalje sa Minecraft preživljavanjem. Hajdemo mi da napravimo vrata, pošto sam odlučio nešto da radim danas. Mi ćemo se dosta igrati. Nećemo kao prošli put. Samo da vidim ljudi, ja sam prekinula epizodu taman kada sam završio snimanje, znači moram biti spreman na sve, samo da uzmem neka drva, tako, štapove, to jest, izvinjavam se. Sada napravimo jednu sekiru. Ajde bre, evo ga, kamena sekira, okej. To je to. Idemo. Sad moramo biti spremni na sve. Izgleda ljudi da je još noć. Mi ćemo sačekati da dođe dan. Ljudi i dalje čekam, ali ništa. Još je noć. Morat ćemo baš mnogo pričekati. Pa ja ću prekinuti ovo sve dok ne dođe dan. Ljudi, čujem zombija, morat ćemo opet da se ovako zabarikadiramo. Šta da radim? Ljudi, morat ćemo sačekati. Ne imamo drugi. A ovo nam je kuća. Ne znam, ako nam kliper uništi sada, to je to. Možemo da se uprostimo od svega. Ajde, ja ću da proveram. Do tada ću da prekidam. Ljudi, konačno dan je došao, ali kao što ja čujem, čujem nekog zombija, nemam pojma ni ja. Tako da ćemo morati da se spremimo. Čekaj da ovdje stavim vrata, pošto da ih nisam pravio za džabe. Sada da budemo spremni. Može biti bilo gde. Samo da znam gdje da gubijem. Nije tu. Pa gdje si bre zombi? Pa dođi kod mene. Znam gdje, ali od prilike. Dole. Tako da ćemo imati, imat ćemo mnogo problema što se tiče ovoga. Ljudi, ja sam samo hteo ovdje da gradim. Ali ništa. Ne znam gdje sad idemo, pošto ovdje, kao što vidim, je samo trenutak. Imam jednu ideju. Da zablokiram vrata, ne vrata nego prolaz, izvinjavam se, ovako da ne mogu da prođu. Čekaj, to tu i ovo kamenje stavim ovdje. I ne mogu oni da prođu, ali moći će sa druge strane, tako da treba da povisimo ono. Idemo, čekaj. Sada, ne, dobro, ne veze. Mi ćemo ovako staviti, pošto da ne mogu da prođu, ali ja ga čujem kao odande negdje. Ne znam. E, ajmo ga pile, dođi pile. Paško. Iz prve. Hladno. E, hajdemo mi da krenemo. Mi ćemo proširiti kuću. Ovo ćemo skinuti.
Samo da vidim kako sam napravio. Ok, možemo da napravimo još daske. To nam je vrlo malo. Trebaće nam još. Čekaj mi ovo da skinemo. Da bi imali. Idemo. Ok. Samo da napravim još. Ok, imamo mi dosta. Možemo ovako. Ok. Sada da srušimo negde, ne znam ja. Samo da srušimo ova vrata, pošto treba će mi. Da stavimo ovde. Ok. Sada... ne znam gdje da srušim, čovječ. Ajdemo ovo. Ok, to smo srušili, sada da postavimo, znači... E, ljudi, ja vidite da ja pravim, ali... Eno ga zombi! Dođi zombi ovamo, nisam te vidio. Dođi, brate. Ti ja pokažem. Čekaj, čekaj. Imam bolje ideju. Samo kad bi mogu da zahvatim ono. Čekaj, i mogu. Čekaj, čekaj, mogu. Samo ti padni. Samo ti dođi vam. Kradeš jaja. Kako ti nije sramota. Šan. Ljudi, hajdemo i ovaj deo da srušimo, pošto glupo mi je da izgleda onako malo više u dužini, a kraće ovako u širini. I... ovdje ću da stavim, ajde. Neka bude. Samo da vidim, možemo još jedan red ovako. Ok, to ćemo ovako. Sada, kućica mi izgleda ovako malo glupavo jer mi je mnogo mala. Ne znam što se ovako, ne znam ja. Ne znam ja šta ovo radim, ali sigurno će biti nešto dobro. Ok, ljudi, to smo srušili. Sada da produžimo. Ajde, neka bude ovdje. Mi ćemo ovo uraditi za čas. Pošto ovo nije nešto težak posao. Ne, čekaj. Ok, to tu. Ovo ovde. Ovo ovde. Samo da vidim. Aha, ok, ovo tu. I stavit ćemo ovako da izgleda malo lepše, ali malo mi je smiješno pošto onako nemam krov, ali dobro. I to je nešto što se kaže. Polako zalazi mrak, to jest dolazi kako god hoće. Ja sam gladan, čekaj, čekaj. Izgledat ćemo tek u sljedećoj epizodi moći da napravimo nešto kako, kao krevet, stakle i ono. Hajde mi ovo da ispečemo na vreme. Ok, sad ćemo mi ovdje staviti baklje. Ok, to je to. Samo što će imati jedan problem, pošto oni kad dolaze, oni će mi moći srušiti vrata, pa tako da bit će jako zeznuto, ali imam jednu foru. Ali glupost je, znači, gdje su vrata? Sam uzak, jesu. Prvo ću ovako da stavim, pa onda ću da stavim vrata, pošto oni ne mogu tu da probiju. Jedino kriper, ali nisam ga napao, tako da ništa od toga. Ok, to smo uradili. Mi da pojedemo ovo. Sačekat ćemo da
dođe dan, pošto smo jedva čekali da dođe, pa je otišao kao ništa. Meni se čini kao da više traje noć nego dan. Znači... Ljudi, ja sam za ovo vreme napravio jedan kovčeg, kako je imao više mesta, tako reći. Imam jednu ideju, kao da napravimo jedan drveni pod, pošto će Evo, vidite, ljudi, to izgleda mnogo, mnogo lepše. Samo da vidim, meni nešto zvi kompjuter, pošto sigurno mnogo stvari mi skide ili mi je prepunjen, ali ne verujem pošto sam mu obario sistem. Pre neki dan, samo da vidim, pa još je noć, kako ćemo mi? Ja, mi moramo da čekamo. E, ljudi, ja ću ubijem jedan specijal do 20 minuta, pošto smatram da treba da častim, pošto sam snimio prvu epizodu Minecraft preživljavanje, a da mi nije nešto propalo, znači, uvijek kad snimam tu prvu epizodu, ne mogu nikada da izbacim na YouTube, jer uvijek mi se nešto desi, znači, zbog toga ću sada da ovu epizodu produžim, ne pojem ja. Ljudi, hajde da vidimo da li je došao... Nije. Ja sam mislila, ljudi, da je došao dan, ali nije. Izgleda da ćemo morati sačekati. Ali šta da se radi? To nam je što nam je, znači... Nemamo bolje kuću. Tek tamo, posle neke 20 epizode, mi ćemo imati savršenu kuću, znači. Ali ovakvom vremenom ćemo je razvijati sve dok potpuno ne bude završeno, znači. Ja ću... ja opet nešto kašljam, ne pojma ni ja. Idem... Ne znam da li idem napolje. U stvari neću. Stavit ću ovde... Treba će mi... U ovaj kopček da stavim ovo, treba će mi, pošto ne znam kad će mi da mi zatreba, ali za svaki slučaj. Znači to tu stavljamo, ove nebitne stvari, znači štap mi treba, ovo mi treba, to. Kod mene ne može, pa imamo da je u inventar, dobro, to mi je sve. Ljudi, došao je dan, ali ne smijem da idem po ovu kišu. Aj, čujem i zombija, znači, ne znam. Hajde mi lepo da zatvorimo vrata. To jest, zid da zagradimo, pošto ja vrata božem sad. Što čujem i zombija, i to dva, ako se ne varam. Jao, ljudi, šta da radimo? Ja ne znam šta više da radim od ove dosade. Morat ćemo sačekati da stane kiša, to nam je glavni problem. I ovi zombi. Morat ćemo sačekati. Izvinite, zbog ovoga, ali šta da radim? Ljudi, još nije stala kiša, ja je čujem odavde. Evo. Možete i sami da suvijete. Našto mi se prekrenu, ne pojma ni ja. Ljudi, šta da radim? Morat ćemo izgleda sačekati. Ljudi, izgleda da je stala kiša. Hajde da vidimo. Jeste, ljudi! Hvalim te, Bože! Tu si mi ovo naprinao, skinem sad ovo kod čovjeka. Ok, samo da me neko ne napadne. Ok,
Samo trenutak. Nema zombija, nema nikog. Samo da stavim ovako kao tu i ovdje da bi znao gdje mi je kuća, pošto da se ja ne izgubim. Eno je dole, pa ne. Vidio sam kao neku plažu, mislim, nešto tako, nemam pojma ni ja. Ljudi, vidite gdje je čak, znači, nem... Hajdemo mi do tamo, ali... to će biti... Ljudi, stigli smo. Samo ne znam kako da ovo uberem, da li uberem s ovu motku. Dobro. Tamo mi treba šećerna trska. Pošto sam namjeravao nešto da pravim sa njom, ali vidjet ćemo. Pa ovdje nema ništa posebno. Ček da ubijem ovu kokošku, možda će mi trebati ih malo hrane. E, gdje pada ona? Uhvatio sam, izgleda. Smo mi već tamo baš, jeste. Čekaj, jedna još jedna kokoška. Još dve! Uuu, što baguje. Kao prošli put. Samo iz jednog foto. Ljudi, ne mogu da verujem kako se ovako brzo snačilo. Uuu, brate. Ček da ubijemo još ovu kokošku i... Ljudi, mi smo došli kući. I sa tim, niste vidjeli, ja sam usput ubio još jednu kokošku. Da stavim ovdje da mi neko ne uđe. Dobro, sakupili smo baš dosta. Imamo 13 šećerne trske, 2 jajeta, 5 sirove piletine, pero. I to je to. Ljudi, to je bilo to što se tiče...